Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledalci, dobroveče, gledate emisiju Agape. Kao što smo prošle nedelje najavili, sledi nastavak epizode o Viljamu Šekspiru u okviru ciklusa Religije u književnosti sa istim gostima. To su gospođa Zorica Bečanović-Nikolić, dobroveče. Dobroveče. I dr. Vladeta Jerotić, dobroveče i vama. U prošloj epizodi nekako smo najviše vremena potrošili na Šekspirovu biografiju, oko pitali smo se da li je Šekspir bio Šekspir. Normalno, nemamo autentičan odgovor, ne možemo ništa reći da je neko 100% u pravu. Ali vi ste, Zorice, baš posle emisije rekli da fali neke stvari nismo izrekli u samoj emisiji. Pa ako hoćete, evo sada da problematizujemo ponovo to, je li Šekspir bio Šekspir? Da, vrlo kratko, i profesor Jerotić je izašao posle našeg razgovora sa utiskom da možda nije sasvim dorečeno to što je trebalo da se kaže. Nismo pomenuli jednu važnu stvar. Kada Šekspir dođe u London početkom 90. godina 16. veka, postoje zapisi o njemu koji pokazuju da su univerzitetski obrazovani dramski pisci koji su u tom trenutku dominirali u engleskim pozorištima, kao što je Christopher Marlowe, kao što je George Peele, Thomas Nash, osjećali veliku surevnjivost prema nekome. Jedan od njih, Robert Greene, piše jedan kratak pamflet neposredno pre nego što će umreti, vrlo mlad, u kojem pominje Šekspira, i to prepoznatljivo. Znate, on kaže, ima među nama jedna Vrana Skorojevićka koja se kiti našim perjem. Kaže, i misli da će uz svoje srce tigra u glumačkoj koži uspeti da sroči Blankvers bolje nego i najbolji među nama. Šta je tu aluzija na Šekspira? Vrana Skorojevićka, to bi značilo provincijalac koji je došao iz Stratforda u London, s jedne strane. S druge strane, on je prvo počeo u pozorištu da se pojavljuje kao glumac, glumac među piscima. Dakle, kiti se tuđim perjem. A druga stvar je to srce tigra u glumačkoj koži. To je Šekspirov stih, zapravo parafraza Šekspirovog stiha koji glasi Tiger's heart wrapped in a woman's hide, srce tigra u ženskoj koži, prepoznatljivo. Dakle, on ga citira, on mu se ruga. Znate, on je surevnjiv, ali istovremeno ne može da ne citira nešto što je u tom trenutku toliko poznato i čuje se sa pozornice. I kaže, može da sroči Blankvers bolje nego i najbolji među nama i smatra da je jedini binotresac u zemlji. Binotresac je Shakespeare. Šekspirovo prezime je Shakespeare. To je onaj koji trese koplje. Dakle, mi prepoznajemo Šekspira. Na tri mesta ga prepoznajemo. Pisci su ti univerzitetski obrazovani. I još jedan argument sam našla. Znate, kad govore da je možda Francis Bacon. Ima mesta gde Šekspir i pokazuje svoju nedovoljnu obrazovanost, nedovoljno znanje. Recimo, u Zimskoj bajci, Bohemija, što je Češka, ima morsku obalu, dakle, nepoznavanje geografije. Onda u Trojlu i Kresidi likovi za vreme Trojanskog rata pominju Platona i Aristotela. To se jednom Francisu Baconu ne bi moglo desiti, znam. Da li je samo Bacon? U ono vreme znanja geografije i kod drugih velikih ljudi nije bilo, Bog zna kako. Geografija nije ni danas. Da. Ali ovo sa Platonom i Aristotelom i Trojanskim ratom, to je već obrazovan čovjek. Jer glavni argument je da on možda, da on nije bio dovoljno obrazovan. Da ako to nije bio Šekspir, da on prosto nije imao dostatno obrazovanje. Pa da, ali to obrazovanje, šta je obrazovanje uopšte, je li? On je bitne stvari rekao za sva vremena. Tako da ovo što nije znao gde se šta nalazi je najmanje važno. Ma naravno, ja... Ali eto, to može da se tumači kao nedovoljna obrazovanost u odnosu na Bacona, paste. Ne znam da su drugi baš toliko znali geografiju, ono doba još u Britaniji, da ne kažem Velikoj Britaniji. No to vam je danas tako, pa u Americi danas, pa ne znaju, te brkaju... Jugoslaviju su brkali, Srbiju sa drugim zemljama. Ne interesuje se, mi smo Amerikanci ili ja sam Englez,
ili ja sam Nemac i to mi je dovoljno. I hoću da znam šta se sve dešava u mojoj zemlji, a šta se u nekoj drugoj, to nije dobro, naravno. Hrišćanstvo je univerzalna religija, trebalo bi da nas poveže i geografski. Dobro, u prošloj epizodi mi smo i dotakli neka Šekspirova dela, govorili smo o Hamletu, o Richardu III, o Buri, je li tako? Da. E, sad ćemo nastaviti i profesore Jerotiću, nekako vama kao psihijatru možda je najintrigantnija njegova tragedija Kralj Lir. Da, da. Ima svuda pomalo ludila kod Šekspira, što ne znači da je on bio lud. Iako, razume se, može i tako da se kaže da su genijalni ljudi uvijek bili malo ludi, ali je pitanje šta je ludilo, jel? Zato i počinjem ovakav uvod. O ludilu se govorilo vrlo različito kroz hiljade godina. Znalo se za ludilo i ranije, to nije novo. Više manje sve bolesti današnje, osim recimo HIV-a, i još poneke, svi su, znalo se u starom veku, i rak, i tuberkuloza, ludilo, naravno da se znalo. Kako se tumačilo ludilo kroz vekove? Dobrim delom uticaj demona, najvećim delom tako. Bilo je ponekad retkih primjera da su ljudi rekli, pa možda nešto i u mozgu nije retko. Nešto se dešava u mozgu. Međutim, sad je opet takozvana biološka psihijatrija u dominaciji i gotovo sve tumače bolestima mozga, metabolizma, mozga, hemije, hemija. Privlači i ljude hemija i onda i odbija ih i sve ispada. To je sve pojednostavljeno. Ali za skizofreniju kažu da je genetska, nasledna. Jednim delom. Jedan deo duševnih bolesti ne treba preterivati i je sigurno nasledni. I to naravno najteže bilo lečiti uvek. To su takozvane endogene psihoze, među njima depresija, manično-depresivna psihoza, skizofrenija, samo jedan deo. Taj deo se teško leči, tu možda biološka psihijatrija ima šta da kaže i kazat će i u budućnosti, nema ja ništa protiv biološke, ali ako je neko imao neku tešku duševnu traumu u detinjstvu, a sad već počinje sa prenatalnim dobom, jadne žene, ali još više muškarci, muževi, ako se tu dešavalo nešto, ipak ima jako osjetljivih žena pred svega, koje traže pomoć neku, razume se od čoveka koga vole, a on to ne osjeća. Naprotiv, jer kad je zatrudnela, onda postaje kukavica, da se već u detetu, u fetusu, već javlja teška ambivalencija. Ali ajde to da preskočimo, iako smatraju da su neke stvari dokazali, nego prva godina života, to je već i Freud znao, prva godina života je vrlo značajna. I ako se tu dešavaju neprijatnosti muža, žene pre svega, žena počne normalno da doji i dolazi do nekog stresa takozvanog, ne volim strane reči, onda nema mleka više. I sad dete dojeno 3 mjeseca, a trebalo bi, naravno da ima zdrave dece koje nisu dojena uopšte, ima i to, ali trebalo bi između 6 mjeseci i godinu dana da bude dojeno. E tu može da se desi, ali to ne znači da će se desiti. Dešavaju se druge stvari, psihosomatske bolesti. Dete celog života i odrastao ili alergičan, neprekidno alergičan na nešto. Alergija, da ne preterujem, ja sam psihička bolest. I svi ti brojni reagensi na koje se ispituju alergične osobe ne donose skoro ništa ili vrlo retko donesu nešto, pa bude malo bolje neko vreme ako se pronađe vakcina protiv tog alergena, da bi poslije kratkog vremena ponovo se alergija javila. Dobro. Šta se sa Lirom desilo? E, to je ono. Kralj Lir je doneo pogrešnu odluku od početka, pa je one dve ćerke smatrao da će biti prave. Njegove ćerke, ova koja je bila tiha, mirna, skromna, povučena, nije se ispoljavala,
nije pokazivala moć. A onda su još i muževi došli koji su pojačavali moć tih žena, ćerki kralja Lira. Tako da ta odluka njegova je bila dovoljna da on skrene s pameti, kako bi se to reklo. To je jedan, dakle, razočarenje veliko. Opet se vraćamo na nešto, rekli biste, pa svi se ljudi razočaraju u nešto, pa ne polude. Pa naravno da ne polude, ali na razne načine reaguju na razočarenja. A nema života bez razočarenja, to ne postoji, dok smo mladi naročito. Tako da je kralj Lir ipak tu izgubio moć koju je imao kao kralj Lir. Onda, na sve ostale, ne samo na ćerke, je mislio da upravlja dobro državom, ćerkama, zetovima i kad je video kako stvari stoje, onda je skrenuo s pameti. Eto vidite, ne može se izdržati nešto. Neke traume života ne mogu da se izdrže. To je Šekspir dobro znao i sad da vam ne citiram ovde samog Lira, koji povremeno potpuno govori normalne stvari. On stalno govori normalne. To bi bilo sa Hamletom čak neka veza. Hamlet nije lud, a pravi se lud. Kralj Lir, pitanje je da li je bio lud i kako lud. On kaže, istina, imam preko 80 godina, pa sam sad već, danas bi rekli, dementan ili počeo da popušta sa moždanim neuronima. To bi se tako reklo. Jeste, ljudi, posle nekog vremena nisu baš više, ali to je zato što se nisu vežbali pre toga, što nisu vodili brigu o svojoj psihi, nego im je bilo važno ono što se dešava svakog dana. Ako se vežbaju neuroni, a imamo ih 10 milijardi neurona, fenomenalno kako su izračuni, ne znam, 10 milijardi neurona koji čekaju da se njima bavimo. A onda još divnija stvar, ako dokažu, sad su na putu, da postoji stvaranje novih neurona u starosti, a regeneracija postoji, čak i ako se desi nešto, neka blaža apopleksija, na primer, postoji potpuna mogućnost obnove. Tako da ljudi, Handel, jedan od najvećih kompozitora sa Bachom, doživio apopleksiju, oporavio se i komponovao Mesiju. To je najveće delo svih vremena koje se stalno izvodi. To treba da je posle apopleksije bilo. Da, ono čuveno, aleluja. Kako da ne? Da, i to delo je napisao u nekom transu. Baš sam čitao jedan esej Stefana Cvajga, divno je o tome pisao. Sjajno, Cvajg je inače sjajno pisao svima, uključujući o Dostojevskom, jel? To je jedan od najboljih studija koje sam čitao o Dostojevskom Cvajga. Iako nije bio Rus, ali je bio Jevrejin, što znači da je imao radare za sve. Tako da ti njegovi eseji o velikim ljudima, lepo da ste spomenuli, trajni su. Ubio se na kraju. Da, nažalost. Profesorka, kažite vi nešto o kralju Liru. Evo, profesor je govorio o ludilu, možete i vi da nastavite, ali i o ljubavi. Da, ludilo je velika tema u Kralju Liru. Čak interesantno, svi pozitivni likovi su u nekom trenutku nazvani ludama. Tu postoji lik koji je profesionalna luda. Iako je nešto Šekspir očigledno preuzeo od hrišćanstva, to je ono što se javlja kod Svetog Pavla u prvoj poslanici Korinćanima, a to je paradoks mudre ili jurodive ludosti. Znate, kad u prvoj poslanici Korinćanima, kad se kaže, jer ono što je ludo pred svijetom, ono izabra Bog da posrami premudre i ono što je slabo pred svijetom, izabra Bog da posrami jake, to imamo u kralju Liru. Dakle, ludo pred svijetom, to bi bila Lirova dvorska luda, jel da? A slabo pred svijetom, to je Edgar, to je pravedni sin Glostera, jer u kralju Liru postoje dve paralelne priče. Postoji priča o kralju Liru i njegovim ćerkama i o tom nesporazumu sa ćerkama gde je Kordelija, vi ste rekli Kordelija skromna, ima još nešto kod Kordelije. Znate, kad on nju pita, te dve ćerke bezočno lažu. Lažu da ga vole i kažu da ga vole više od svojih muževa, više od svega što im je drago, više od
implicira se i dece i porodice i svega. Kordelija razmišlja i kaže, ali ja znam da moja ljubav mora biti podeljena. I kaže, a šta će Kordelija reći? Ona sama za sebe kaže. I onda kaže, ne mogu da podignem srce do usta. To znači da je ljubav neiskaziva. Jel da? Ona neće da dozvoli tu inflaciju reči koju su proizvele njene sestre. Uporedo sa tim postoji priča o dva sina Earla od Gloucestera koji će takođe, jedan sin će naneti nepravdu ocu, a drugi sin koji će se prerušiti u ludog Toma. Ludi Tom bi bio neko ko je pobegao iz azila za umobolne, jel da? I on je neko ko se predstavlja kao da su ga zaposlili demoni, zli dusi. I on imenuje te duhove. I on govori šta mu jedan govori, šta mu drugi govore. Odjednom se u njemu pojavljuje kao mnogo glasova. Ima tumača Šekspira koji tu vide čak i sliku koja je jako slična onoj slici koja se pojavljuje u Evanđeljima i kod Mateja i kod Marka i kod Luke o čoveku koga su zaposlili zli dusi. Koji ide isto tako kako ide Edgar, odnosno ludi Tom, koji nema odeću na sebi, koji nema kuću u kojoj živi i koji hoda po pustari i govori o tome da su ga zaposlili zli dusi. Čak kad Hrist pita kako se zoveš, on kaže, ja nemam ime, u meni žive mnogi, ja sam legeon. To prevodi Vuk Karadžić, ili legije, ima mnogo glasova u sebi. Takav je i ludi Tom. Ima sad jedno interesantno tumačenje koje čitam baš ovih dana, gde pokazuje da je u stvari ta demonska, to prisustvo te količine demona i grehova koje Edgar preuzima na sebe, čak možda najbliže hrišćanskoj sposobnosti da se preuzme patnja na sebe. Jel da? I likovi koji se vide kao hristolike pojave u Kralju Liru su, s jedne strane, taj Edgar, ludi, koji se pojavljuje kao to nesrećno biće, i Lir kad njega vidi, on kaže, zar čovek nije više nego to? Lir će u pustari videti nagog, slabog i ludog Toma, to jest Edgara koji se pretvara u Toma, i shvatit će i reći će, premalo sam se starao o tom. Znate, jer on dok je kralj, dok ima moć, koju ste upravo pomenuli, jel da, on ne vidi slabost ljudsku. A u trenutku kad se nađe u pustari zajedno sa Edgarom i on sam isto tako je lišen svake moći, to jest sam je, kako da kažem, i predao tu svoju moć, jel da, onda shvata šta je zapravo čovek. Pa je nas ludi opominju onda. Da, da, da. A knezovi, koliko je to trajalo vekovima, da su imali uvek dvorsku ludu. Jeste. Jesu slušali dvorsku ludu kneževi? Kod Šekspira i u renesansi luda je zapravo glas razuma. Znate, ima u komediji, vi ste pomenuli komediju, u komediji, kako vam drago, luda se zove kremen. To znači touchstone. Znači onaj kamen koji je, i kaže za sebe da je tocilo, odnosno za njega kažu da je tocilo za mudre. A to je bio kamen koji su koristili zlatari da bi proverili čistotu zlata. I kada se povuče po tom kamenu, onda ako ima puno bakra u zlatu, ostaje crveni trag. Znači, i kaže kremen na jednom trenutku, kaže, otkad se ono malo pameti što je budale imaju učutkalo, otac se ono malo ludosti što je pametni ljudi imaju razbahatilo. I kaže, ne treba zabraniti ludama da govore mudro o onome što pametni ljudi čine ludo. I to je sve odjek tog paradoksa mudre ludosti koji najprej u renesansu uvodi Erazmo, a onda i Šekspir, i Rable, i Don Quixote, i Cervantes. To su onda i jurodevi pojavljuju kao lude, koji su bili vrlo cenjeni u hrišćanstvu. Mada među njima bilo stvarno i debilnih i ludih, istinski. Tako ne treba preterivati, pa su Rusiva da negdje u 18. 19. veku krenuli da se ponašaju oštrije prema jurodivima, jer su se pravili mnogi jurodivi. A Rusi kako su lakoverni i dubokoverni, tako to ide, jedan deo naroda je lakoveran, a svaki od nas verovatno. Ako nosimo nešto tako duboko kao veru, imamo neophodnu potrebu da u nekoj oblasti budemo lakoverni. Ne može se biti, ne znam, pametan neprekidno ili neprekidno lud, a ludi nisu ludi, to smo malo pre ipak zaključili donekle. Ne svi, jer ludi govore nešto što mi ne smemo da govorimo.
To je nesvesno naše, to je opet psihoanaliza, ali u snovima goje, u snovima smo svi ludi. To je dobar primer, a to je sasvim tako. Svašta se dešava u snu i lepo i ružno, umiremo, pa opet nismo umrli, to čak hoće da navedu kao dokaz besmrtnosti duše. Nema smrti u snu, neko nas ubije posle nekoliko sekundi, opet smo, ili se uplašimo do te mere da se probudimo. Kad se probudimo, opet smo živi. Ima ona poslovica, izvinjam se, koju ste vi analizirali, pokloni se ludom kao i svetom. A, to je lepa, pa Vukova poslovica. Sjajno, sjajno, tačno, dobro ste se setili. To je iz one moje prve knjige, Psihološka tumačenja, Vukovi poslovica. Sad izašla i druga, to su i ruske poslovice. Pa paralela je jako zanimljiva, to nisam baš mnogo obrađivao, koliko ima sličnosti, a koliko je različito. A da sad ne uzimam engleske poslovice, vi ste verovatno nešto i upoznati, ali nije to tema, ne idemo, inače ćemo otići. Koliko ima arhetipski poslovica kod Engleza, Skandinavaca, Rusa, onda Azija, gde je Azija? Nešto mora da je zajedničko. Među poslovicama, ali neke su specifične. Ja bih se samo malo kratko vratila na ludu liru. Interesantno je da je luda do jednog trenutka prisutna, onda potpuno nemotivisano nestaje. I sada postavlja se pitanje da li je to bila Šekspirova dramaturška greška. Onda postoji neka varijanta da je možda isti glumac igrao ludu i Kordeliju, pa da se ne pojavljuje. Ali simbolički isto tako nije nebitno. I to sam baš htela da vas zamolim da nam vi kažete kako vi to razumete. Jer zapravo lir počinje da govori kao luda. Tim jezikom paradoksa, ironije, jezikom mudre lude, tek kad lude nestane sa scene. Više nije ni potrebno luda. Da. A dotle je bila opomena, ali nisu shvatali opomenu dovoljno. Zato sam vas i pitao o knezovima. Nisu, Bog zna šta, slušali lude. Oni su često smatrali da su ludi. A to bi danas rekli debilni. E sad to je opet ono. Dušeno zaostao može isto da kaže nešto što pametan čovjek ne sme da kaže. Ne da... Pametan čovjek... Svaki ima u sebi ludu. I ta luda je u snovima, naravno. E kad postaneš malo luđi u svesti i u javnosti, onda govoriš stvari koje nikad ne bi ovako govorio. Imamo cenzuru. I dobro, mora postojati cenzura, zato je svest tu. Ali zato Freud kaže svesti mali krug, a veliki krug je nesvesno. E sad nije u nesvestom samo ludo i zlo. E to je sad Jung. Nego kaže, tamo je kreativno, tamo je religiozno, u tom istom nesvesnom. Možda zato je i kralj Lir pun tih paradoksa, da postoji viđenje u slepilu, razumevanje u ludilu. Kako da ne? To su očigledni paradoksi, da Lir zapravo postane mudar kada poludi, da Gloster progleda i sagleda kakav je svet kada oslepi. Čak to sa ludama je interesantno. On zapravo integriše ludu u sebe i počinje da govori, i kad vidi Glostera, on počinje njemu da se ruga slepom, oslepelom čoveku, čoveka koga su oslepeli, dakle koji je preživeo najstrašniji zločin i gubitak. On njemu kaže, nemoj gađati na mene slep i Kupidone. Zamislite sad, on vidi jednog starca koji je ponižen sa tim krvavim očima, koji dolazi kao najstrašniji prizor. Čak Edgar kad njega vidi i kad vidi Lira, poludelog u pustari i sobstvenog oca oslepljenog, on kaže nikada se ne može reći da je najgore došlo. Uvek postoji gore. Znate, a Lir u svemu tome čak počinje da se ruga i da se podsmeva onako kako se njemu podsmevala njegova dvorska luda. Ovo je interesantno što je profesor rekao. Ima jedan kot, jedan interesantan esej baš o kralju Liru, gde povezuje čak kralja Lira sa dramom apsurda, jer na kraju zaista nema nikakve utehe i to izgleda kao da je svet bez Boga. Znate, čak Gloster u jednom trenutku kaže, mi smo bogovima kao muve nestašnim dečacima, ubijaju nas iz obesti. Takav je svet. Znate, svet u kome postoje te dve hristolike figure, Edgar i Kordelija, gde postoji čak obrnuta pijeta, ako hoćete, jer Lir kad se pojavi sa kćerkom Kordelijom, koja je već obešena u naručju,
to izgleda kao Bogorodica koja drži u naručju Hrista koji je skinut s krsta. Jel da tako, vizuelno tako izgleda i Kordelija se negde naziva takvom figurom. Dakle, postoji to, a s druge strane postoji i taj osjećaj da nema iskupljenja. Da su tu ljudi ostavljeni sami sebi. I Olbani svaki put kad priziva bogove i svaki put kad kaže bogovi su pravedni, učinit će nešto, on čuje da su Glosteru iskopali i drugo oko. Sledeći put kad kaže bogovi su pravedni, on čuje da je Kordelija obešena. Dakle, svaki put kad se ponada i zbog toga je to Šekspirova tragedija koja nas najviše ostavlja u beznađu. Znate, a istovremeno nas ostavlja sa jednim osjećanjem da je svet istovremeno i veličanstven. Tu tragediju su poredili sa Michelangelovom Sikstinskom kapelom, poredili su je sa Beethovenovom 9. simfonijom, a u isto vreme ona ne ostavlja ni trunku utehe da se bude u ovom svetu. Osim tog Svetlucovog humora lude, znate, i to sam htela da kažem. Jan Kot govori za ludu, baš to što ste vi pomenuli, da li su je slušali, da li je luda pametan čovek ili ne. On čak kaže da bi u stvari intelektualac trebalo da bude u poziciji lude. Jer luda govori bez interesa. Znate, to što kaže luda ne može da kaže neko ko se penje lestvicom karijere, neko ko se plaši za svoj položaj. Jel da luda se ničega ne plaši, on nema šta da izgubi. I zato luda toliko ta sloboda lude, ona je čak imala slobodu koja se zvala licencija lude. Da kaže sve ono što drugi na dvoru ne smeju da kažu. I dopalo mi se to kod Jana Kota. Dakle, recimo da bi satiričar, da bi karikaturista mogao da ima tu poziciju nepristrasnog pogleda i da bi u suštini svaki pravi intelektualac trebalo da ima takvu poziciju. Kao Sokrat, nema šta da izgubi. Da. Hoćemo da pređemo sada na... Pošto kažu da Šekspir ima 4 velike tragedije. To su Hamlet, Kralj Lir, Otelo i Makbet, je li tako? Tako ih zovu zbog te Bredlijeve knjige. Inače, kako da kažem, nema razloga da se ne misli i da Antonije i Kleopatra i Romeo i Julije, Julije Cezar nisu velike tragedije, jel da i one su velike, ali ove 4 nekako ustalilo se tako da ih nazivaju velikim, da. Pa evo da pređemo na Makbet i tu se isto govori i o zlu, najviše o zlu koje, hoćete vi profesore, jeste čitali Makbet ili možda gledali predstavu? Pa da i jedno i drugo, pa naravno. Pa dobro, vi ste imali nešto u vezi Makbeta da me pitate. Da, ja sam htela, vi ste prošli put pomenuli demonsko u Richardu III. Da li to demonsko u Makbetu i u Lady Macbeth? Na to me navodi neka moja trenutna lektira, jedna knjiga koja je izašla pre 2 meseca u Engleskoj, pretpostavljam da ni tamo još ni prvi prikazi nisu izašli, zove se Demonsko u književnosti i u iskustvu. I posmatra to kao prevazilaženje onoga što je ljudsko, kao jednu fascinaciju zlom. Jer on čak ni ne želi toliko da bude kralj, koliko ne može da odoli porivu. Pritom je on dobar čovek, on je vitez, on je ratnik, on je častan čovek koji postaje zločinac. Da. Gledajte, to je malo pre smo govorili, hiljadama godina su smatrali da su to demonizovani ljudi. Da demoni postoje, prvo, i da deluju na ljude, hrišćanstvo i dalje to govori, ali ne onako eksplicitno kao što je bilo ranije. Psihoanaliza i novija od početka 20. veka psihologija govori da je to sve u nama. Da. Otud žestok sukob koji traje između hrišćanstva i psihoanalize ili savremene dubinske psihologije. I sad možete misliti posle zbilja hiljada godina gde je levak bio prema spolja otvoren, a sužen prema unutra, obrnuto je sada već odavno, taj levak se prema unutra proširio. I sve to što se govorilo i dobro i zlo, da je u čoveku, nalazi se u njemu. Već od rođenja, već od prenatalnog, genetika i sve to zajedno, genetika takođe. Tako da, Makbet je dobar primer i to je ono važno kako umire Makbet i pred samu pogibiju proklinje sve opsenare
koji su ga do tada opsenjivali kao demoni, sad on ne negira demone, ali ipak na neki način, eto opet hrišćanstvo, dobro da ste vi ono malo prepomenuli nešto apostola Pavla, šta je mudro, šta je ludost, to je uvek aktuelno, 2000 godina. I to i pričamo, šta je mudro, šta je ludost, ali ovo isto tako, demoni, hrišćani kažu ima demona. I danas kažu, posle 2000 godina, Hristos isteruje demone iz opsednutih na razne načine. Sad već ima duže vremena da ne govore toliko o demonima i đavolima, ni u propovedima sveštenika, ni u knjigama, što naravno neki jedva čekaju da kažu sad ste došli dotle, i vi crkva, i vi hrišćani, da nema demona. Tako da baš je pitanje opet vrlo složeno i ne možemo to dovoljno odgovoriti. Kako odgovoriti na zlo u nama? To treba da odgovorimo. Pustimo demone, ima, nema. Koga Jov, ko iskušava Jova? Ali treba stići do Jova, jeli, pa onda imati demone oko sebe. Jedan moj dugačak esej, ko kuša čoveka, on kuša samog sebe. Naravno. To sam ubeđen. Najveći deo kuša samog sebe. Onda kušaju ga drugi ljudi. Bog nikad nikog ne kuša, to je jako važno. Jako u psalmima stoji, Bog kuša. To je 129. psalam. To sam Enrika Josifa pitao. Stoji? Bog kuša. I tako je to bilo. Stari zavet. Stalno Bog kuša. A prva poslanica je Jakovljeva, dakle, vidite hrišćanstvo što je donelo. Kada se kušaš, ne govori Bog me kuša, jer se Bog ne može zlom iskušati i on ne kuša nikoga. Kušamo sami sebe, kušaju nas drugi ljudi, onda neki vadi i demoni, ali treba stići do toga ili koga kuša, to bi bilo pitanje. Koga kušaju demoni, a koga najčešće kušaš samog sebe? U nama samima, evo malo pre ste i to lepo rekli u vezi Šekspira, on nije bio svetitelj. Nismo mogli očekivati od njega da bude mističar i svetitelj. Pa je te tragedije, ali paste, tragedije mogu biti katarza. To niste rekli, ali verovatno i to mislite. Naravno. Katarza jeste, ne ostavlja Šekspir ipak beznadežno. Ima mesta u tragedijama koje upravo tako deluju. I to se može tako uzeti. Ako u sebi smo skloni beznadežnosti, opet pogled na svet, jeli, onda ćemo to videti. Nije, tragedije, grčke tragedije, molim lepo. On nastavlja grčke tragedije. Takvih nije bilo, ni pre grčkih tragedija, ni posle Šekspira. Nemate tako to. Tragedije. Gde su posle Šekspira tragedije? Posle Šekspira Rasinova tragedija u 17. veku. Korne i Rasin, to je donekle, ali Englezi nemaju tragičare. Posle Šekspira. Pa svi ovi njegovi savremenici pišu, ali niko ne piše drame takvog formata, znate. Tako da... Ali posle Šekspira u Engleskoj imate li tragičare? Ne, znate, ali ja mislim da je to upravo taj trenutak u razvoju kulture, to je sad čuvena teza Georgea Steinera u knjizi Smrt tragedije, da li je u hrišćanstvu uopšte i moguća tragedija, da li je u hrišćanskom kontekstu moguće? Još kako je moguće, a hrišćanstvo je tragedija. Smrt je tragedija, hrišćanstvo... Aleksandar Šmeman, jedan od najvećih teologa pravoslavnih, Hristos nije došao da donese novu religiju, nego novi život. Ali novi život je samo ako poverujemo celim bićem. Nije baš tako lako vaskrsenje. Apostol Pavle opet kaže, ako Hristos ne usta u zalud propoved naša i vera vaša. Da. Vidite li to? To je prelomno. Da. A život je tragedija, kako da nije. I to dovode u vezu sa padom u greh. Baš kad ste to rekli, možda je prilika da pomenemo i šta Makbet na kraju kaže o životu. Znate, kada je... njih dvoje su počinili taj zločin, ona ga je podsticala. Ona je mnogo energičnija u toj ambiciji, jel da? On više prepoznaje u tome transgresiju, on više prepoznaje zločin.
i teško mu je da podnese i onog trenutka kad ubije, on kaže toliko ima krvi na mojim rukama da ga ni čitav zeleni okean, da ni čitav zeleni okean ne bi mogao oprati moje ruke. Međutim, pred kraj drame ona će biti ta koja pere ruke, koja hoda u snu i koja nesvesno sve vreme pere ruke. Ona za koju se činilo da je mnogo jača, koja u jednom trenutku traži da joj priđu demoni i da iz nje izvuku njen pol, ženskost, ženstvenost, jel da? Njemu govori u tebi je previše mleka, dobrote čovečanske, treba da se toga lišiš da bi bio čovek po njoj. Po njoj je čovek. E to je bilo moje pitanje, ta njihova fascinacija time da se učini zlo da bi se potvrdio kao čovek. Znate. I posle toga ona je slomljena potpuno, on se još drži do pred kraj, zato što ima ta uverenja za koje ste vi rekli da su opsenarska uverenja od veštica koje dobija da on ne može da strada dok ga ne ubije neko ko nije rođen od žene, zašto će se ispostaviti da je u stvari čovek koji je rođen carskim rezom, jel da, i dok se ne pomeri Birnamska šuma. On je dakle ima energije i snage do pred kraj, međutim kad čuje da je ona umrla, on izgovara sledeće reči. Kaže, život je priča koju priča bezumnik, puna buke i besa i ne znači ništa. Life is a tale told by an idiot, full of sound and fury, signifying nothing. To će Faulkner posle uzeti za naslov svog romana Buka i bes. To je mi kod Lira. Da. I Lir na jednom mestu. Kao da je lud, izludila priča, to isto. Da, slično. Tako da, dobro, Shakespeare ponešto i ponavlja. Naravno stvar. Dobro, imamo dalje nešto? Pa, ja sam hteo sada da, možda evo sad pred kraj, zaokružimo dve najznačajnije teme o kojima je govorio Šekspira. To su smrt i ljubav. Evo da krenemo od ljubavi. Ima onaj jedan veličanstven stih gde Šekspir opisuje tri stvari koje se ne mogu razumom spoznati. Pa vi ga znate ako hoćete da ga iscitirate. Da, naravno, to je monolog Tezeja u komediji San letnje noći. Tezej nastupa kao čovjek razuma, znate, i on bi hteo, komedija San letnje noći je prepuna zabuna, prepuna ljubavi, prepuna nesporazuma. Tu se pojavio čak i čarobni napitak kojim se, kako da kažem, usmeravaju ljubavne strasti, pa onda dva mladića u jednom trenutku vole jednu devojku, a jedna pati zato što je niko ne voli. Pa će onda se umešati vilinski svet uz pomoć čarobnog napitka, pa će onda njih dvojica voleti drugu devojku i njih dve će biti jako zbunjene. U jednom trenutku će čak vilinski kralj, da bi se osvetio vilinskoj kraljici, on će začarati jednog prostog zanatliju glumca, amatera, vratila koji će biti jedno kratko vreme ljubavnik vilinske kraljice. Sa to je veličanstveno iskustvo, znate, biti ljubavnik vilinske kraljice. Ona, pritom je i ona začarana i ona njemu govori, ne znam da li si lepši ili pametniji. A on kaže, vidite, gospoja, to vam baš i nije tako. Ali on kaže, ali znate, ljubav i razum inače ne idu zajedno. Tako da, to je sve smešno. Svi ti nesporazumi su smešni. Međutim, vratilo kad se probudi. Tu sad opet imamo, znate, Sveti Pale se često pojavljuje kod Šekspira. On se vraća kao iz nekog zanosa. I kad Sveti Pavle govori o tome kakvo je iskustvo Boga, i on kaže, znam čoveka koji je govorio da oko ne vidje i uho ne ču ono što Bog ugotovi onima koji ga ljube. Dakle, iskustvo Boga je neiskazivo. Iskustvo Boga je ekstaza bića, egzaltacija, uzdizanje. Vratilo se budi iz tog svog sna, jel da, iz te svoje začaranosti. I on je toliko zbunjen i onda meša ovo što piše kod Svetog Pavla i kaže... oko ne ču, a uho ne vide. Dakle, pomeša sposobnosti čula, jel da, to šta se njemu desilo. I on uopšte ne može da shvati šta mu se desilo. I sad, tu sad Šekspir isto daje jednu malu naznaku, kaže, ali jedino bih mogao da zamolim Petra Dunju, pesnika, da on ispriča taj Vratilov san. Jel da, dakle, pesnik je možda taj koji može da nasluti kako da se iskaže neiskazivost ljubavi. Isto tako, kad čuje Tezej i sve te priče šta se dešavalo tokom te noći i on kaže, ma to su sve, to kao da buncaju, jel da, to što oni govore zapravo ne proizvodi nikakav smisao. I onda kaže, zaljubljenici kao i ludaci imaju mozak toliko razbuktan i fantaziju toliko stvaralačku da vide više no što ikad može da vidi razum hladni.
da kaže umobolnik, ljubavnik, pesnik, to su ti stvorenja sazdana sva od uobrazilja. To je jedan od najpoznatijih Šekspirovih stihova, the lunatic, the lover and the poet of imagination are all compact. I onda on govori kako umobolnik vidi puno đavola, kako ljubavnik od zaljubljeni vidi lepotu i tamo gde je nema i na kraju kaže šta radi pesnik. Kaže, pesnikovo oko, kovitlano bezumljem divnim šiba pogledom, čas s neba zemlji, čas sa zemlje nebu, pa kako mašta ova pločuje vidove stvari neviđenih još, njih pesnikovo oko pretvara u lik i oblik, ime dajući i određeno mesto boravišta vazdušastom ničem. Dakle, ono što ne postoji, i zato je meni ovo važno, znate, sve ovo o čemu mi govorimo ne postoji. Ontološki gledano, Lir, Hamlet, Romeo i Julija, ovaj Tezej, oni ne postoje, ali su oni za nas bitni i možda čak i bitniji od nekih ljudi koji realno postoji, koji su obeležili naše živote u realnoj egzistenciji. Dakle, on ovde govori o tome šta je zapravo poezija. Ali smrt i ljubav, pa to je osnovno što ste pomenuli. Pa Romeo i Julija je primer da su ljubavi tragične, jel da? Da nema srećnih ljubavi, to se davno znalo. Ali u patrijarhatu su roditelji određivali, tako da nije bilo toliko Romeo i Julije. Zato jeste to, ovaj 1303. godine treba da je napisana prva, nije izvođena, ali napisana. A onda Šekspir je to naravno preuzeo, Romeo i Julija. Nisu toliko tu krivi Capuleti, Montecchi. To je naravno uvijek tako tumačeno. Eto, da se nisu roditelji mrzeli, dve porodice, ne bi došlo ni do ove tragedije. Nije. I bez te mržnje porodične, koja na kraju treba i da su se pomirili. I knez, ono što kaže, i kaže jedan i drugi od ovih porodica, izgubili smo, on će kipove da prave, to nije baš sjajno. Kipove da prave i ne znam koliko će novca koštati to, jel da? Julije i Romea, da mogu kipovi da ostanu kao trajna opomena ljubavi. Ljubav je tragična, naravno. Ljubav je tragedija. Prave ljubavi nema, uvek ima odstupanja od tog kraja, jer kraj je jedna osoba, to više nije dve, to više nisu muž i žena, nego su muž i žena, kao što je u Adamu bila Eva najpre, ta je bila ljubav, još dok nije. A onda kad je izvučena Eva iz Adama, to je već je tu početak greha. Iako to nema toliko u Bibliji, naravno, ali ne, jer u prvoj glavi kaže Bogovi, to je Elohim. To je troje, jel' to je troje? Elohim su bogovi, ne bog. I to je trojica, tako hrišćani tumače kao sveta trojica. Muško i žensko stvori ih. Jedno i drugo, to je tako bilo, namenjeno. A onda više nema to nego u drugoj glavi, jer su druga vremena bila. To je iz različitih perioda pisanja Biblije. Eva se izvlači iz Adama. Ali Eva je bila u Adamu. Ta težnja da postanemo opet jedno, a onda i sa Bogom, da se približimo Bogu na taj način, je toliko jaka, a neostvarljiva, potpuno neostvarljiva, čak bi se ostvarilo, onda umreš, od sreće umreš. Pa upravo to. Vi ste, profesorka, u predgovoru za sabrana dela baš govorili o tome kako ta Šekspirova ljubav preobražava biće i nudi tu jednu puniju stvarnost, gde odjedan put sada život dobija smisao, da tako kažemo. Gde, što kaže i naš pesnik Laza Kostić, kroz nju sve vidim, kroz nju sve znam. Jeste. Upravo o tome Šekspir govori, upravo o tome i u Romeo i Julija. Znate, Romeo i Julija, kad se prvi put pre nego što će se poljubiti, oni izgovaraju sonet. I to je sad Šekspirovo pesničko umeće. Njihov dijalog zapravo čini jedan sonet. I to sonet koji bi mogao biti i neka vrsta blasfemije, jer on sebe poredi sa poklonikom, sa hodočasnikom, sa hadžijom, koji odlazi da priđe nekoj ikoni. I onda on ne sme da pipne tu ikonu, a ona ga ohrabruje i kaže, pa zašto da ne, ali ruka hodočasnika je sve
sveta ruka i njihov dodir je sveti dodir. A on kaže, da, ali hodočasnici imaju i usne. A ona sad njega poziva na poljubac i kaže, slobodno priđi ikoni. I on kaže, hoće li mi ikona podariti taj poljubac? I ona njemu uzvrati poljubac, a oni se pritom poigravaju time. A istovremeno, znate, njihova ljubav je potpuno čista. Potpuno su, oni su iskrena bića, njihove duše su uzdignute onako kako je duša uzdignuta i pred Bogom, jel da? Tako da se ništa ne može reći u toj maloj blasfemiji kako se oni poigravaju, jel da, motivima koje bi trebalo u hrišćanskom kontekstu drugačije gledati. Takođe, njih štiti monah Franjevac, Fra Lavrentije, koji je spreman da ode s one strane zakona, jel da njih tajno venča, koji je spreman da čak ide do te mere da njoj spravi taj napitak koji će učiniti, koji će dovesti do njene privremene, tako reći, smrti, jel da? Tako da su to vrlo, vrlo opasne stvari. I baš ovo o čemu vi govorite, ljubav koja je na granici smrti. A onda zvoće i krivim na Lavrentije. Naravno, naravno. Jer je napravio ono što nije trebalo. On je skupio već ranije, on kao Kaluđer, katolički naročito, i pravoslavni vole da skupljaju biljke. Ali on skuplja i otrovne biljke, tako da ima uvek flašicu otrova, ali ne toliko da bi ubio. E sad to je ono, sad možemo kažemo, a baš nekog neprijatelja mogu bi da ubije tim, ali ne. To hrišćanski nije, ni kod Lavrentija, katoličkog fratra, ali se osjeća krivim, tačno, što je to napravio sve. A Romeo kaže, bestelesna smrt, kao da te uzela bestelesna smrt, jer ona je lepa isto kad je umrla kao što je bila lepa i pre toga. I on je poljubi, jer da je poljubac, da se ovo je dobro, da je kad je prvo ona, to je vrlo lepo, to poređenje sa ikonom. Pa ikona, e pa muškarac za ženu i žena za muškarac u osnovi ikona, ali ikona može da se poljubi. Da, da. I to je to. Može se poljubi iz tog poljubca ikone ili žene, ne mora biti deca. To je sad ono. E sad imate platonsku ljubav, čuvenu, iako ne znamo s Platonom da li je bila platonska ljubav, to su po nekima hrišćani izmislili. Platonska ljubav. Platonska ljubav je bešćutna ljubav, jel? Dva muškarca nisu homoseksualni. I kažu da ima i danas to. Ja to nisam video, ali mogu da mislim. Retko nema nikakve čulnosti među njima. Postoje platonska ljubav. E to je bilo preneto u hrišćanstvo na muškarce i ženu. Da može postojati. Platonska ljubav može postojati, ali nije u Božoj promisli i treba razmnožavanje. Ali razmnožavanje je već posljedica greha. Šta je Bog mislio u raju? Sa Adamom, samo Adam, bio je sam Adam. To je sad pitanje, kako da bi trebalo da se razmnožava Adam? To je sad tajna, ogromna i to su spekulacije, neću ja da špekulišem, beskreno različite, šta bi se desilo da nije bilo greha. A kad je već bilo greha, onda je razmnožavanje. I onda mora postojati i seksualna ljubav, ne samo platonska. I sad Freud opet, rascep seksualne od platonske. E, ostalo nam još samo par minuta i sad ja razmišljam kako da završimo. Prosto evo, hteo sam da ponovo i citiramo Hamleta koji kako govori o čoveku s jedne strane veoma depresivno, melanholično, onda u jednom trenutku govori da je čovek vrhunac kreacije Božije, da je uzvišen, da je sličan Bogu, a onda opet pada u melanholiju. Također i njegova priprema za smrt gde ima aluzije na evanđelje iz Mateja, čini mi se, gde govori da će smrt doći kao lopovi, da treba biti spreman i on govori da jedino treba biti spreman i tako neka bude. Ali ja sam izabrao za kraj da kažemo nešto o Kako vam drago i o Žaku koji govori o čoveku, svakom čoveku koji ima 7 doba. Pa ceo svet je glumište. Gde ljudi i žene glume, svaki ima tu izlazak svoj i odlazak. I svak odglumi mnogo uloga svog veka, a 7 doba njegovih je svakom po jedan čin. Ko beba prvo vreči u dojkinjinom naručju i slini, potom
Kođačić, plačljiv, s blistavim jutarnjim licem i sa torbom puzi u školu preko volje kao puž. A potom kao ljubavnik, ko kakva uzdiše peć i žalosnu baladu peva o veđi svoje Dragane. Pa kao vojnik, s bradom kao panter i neobičnim psovkama natučen, na čast su revnjivi, na svađu brz. Mehurić slave traži ispred same čeljusti topa. Pa ko pupav sudac, stomaka punog masnih petlova, propisne brade, oštra pogleda, izreka mudrih i maksima raznih, odavno otrcanih prepun, svoju ulogu igra. Pa u doba šesto, on je ko lutak, sav presamićen sa papučama, s naočarima na svome nosu, s kesom o svom boku, a mladićke mu dobro očuvane, čakšire oko suvih listova, landaraju široke bestraga. Dok njegov nekad muški glas u pisku pretvorio se dečju ponovo, pa pijuče i zviždi. Napokon, posljednji čin, ko konac ove čudne i burne istorije dolazi, detinstvo drugo, sušti zaborav, niti ima zuba, niti ukusa, niti vida, niti ičega uopšte. Pa to ima u gotovo svim i komedijama i tragedijama Šekspira. To je Šekspir. Svi bi hteli da, ljudi bi hteli da prožive sve te živote. Zašto i postoje reinkarnacije, da li postoje, da li ne. Ali ta ideja reinkarnacije u svakom životu si drugčiji. A onda naravno polovi se menjaju, naravno. Da bi muškarac malo bolje razumeo ženu, a žena muškarca, onda je tako. Ja sad pisao sam da hrišćani ne može verovati u reinkarnacije. Ali ovo je tako. Mi to sve nosimo u sebi. E sa srećom, ipak srećom, samo genijalni ljudi to prožive nekako, a možda i drugi prožive u minutima nekim. U nekim minutima možda svi ljudi dožive Boga, a u drugim minutima đavola. I to je ono dobro i zlo koje apsolutno postoji u svakom čoveku i trudi se čovek koliko može, zato mu je religija tu, pre svega hrišćanska naša, da popravlja to, da koriguje koliko može zlo. Ali je vrlo dobar citat jer svaki nosi u sebi potrebu 10 milijardi neurona. Svaki ima potrebu u sebi da proživi ovaj život u trenutku jednom. To u Rakićevoj pesmi jedno ima. Da proživim život u trenutku jednom. Dakle, ne u fazama. E, to je divno. Rakić, veliki pesnik, malo pisao pesama dovoljno. Da proživim život. To želimo. Ja to nekad i sa, u ljubavi je tako. Muškarac, žena mogu da dožive u istom trenutku, da ne kažemo koji je taj trenutak, da dožive zajedništvo i jedno. Iako je vreme isteklo, ja ću samo za kraj. Možda je Šekspir u jednom stihu je anticipirao i sudbinu njegovog dela. Vi to bolje znate, profesor, da kaže na jednom mestu, ko zna, možda će ovi stihovi se govoriti kroz nekoliko vekova, je li tako? Da, da, na jezicima još nepoznatim u zemljama koje još uvek ne postoje. Dakle, mi upravo to činimo, jel, da govorimo na jednom jeziku koji njemu tada morao biti nepoznati u zemlji koja tada nije mogla postojati. I dodala bih u prilog ovoj potrebi da se puno proživi. Ja mislim da književnost mnogo doprinosi tome. Znate, Umberto Eko je u jednom trenutku rekao da ljudi koji čitaju više i duže žive, zato što u svoju egzistenciju primaju sve ove sadržaje koje inače na drugi način ne bismo mogli. I kada izaberemo pisce za sagovornike, mi dotaknemo neke stvari do kojih inače ne bismo došli u sopstvenim životima. Hvala vremena. Hvala vam najlepše na gostovanju. Hvala vama. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Prijatno večer. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.